Vozači oprez širi se novi način za krađu goriva. U svetlu novonastalih dešavanja i neverovatnom skoku cena goriva svuda u svetu, kradljivac je sve više. Prema izveštajima, oni koji kradu gorivo iz rezervoara automobila sada imaju novu, bržu metodu zbog koje vozilo ostaje prilično oštećeno. Jedna od poznatih metoda bila je nasilno otvaranje vratanaca rezervoara i izvlačenje goriva u kanticu u pomoću cevčice zbog toga su mnogi vlasnici automobila smišljali razne načine kako da se zaštite, pa smo viđali dodatne brave, pa čak i katance na ovim vratancima. Sada se situacija promenila i kradljevci su smislili novi, brži način za krađu preskupe tečnosti policija u SAD upozorila je da lopovi imaju novu metodu za krađu goreva iz automobila, a ono što urade jeste da postave posudu ispod rezervoara, te direktno probuše više rupa na ovom delu i zatim čekaju da gorevo iscuri. Ovo je mnogo brža i jednostavnija metoda jer ne moraju da brinu o otvaranju poklopca rezervoara, a štete je za vlasnike mnogo veće jer osim što su ostali bez goriva moraju da poprave odnosno da kupe novi rezervoar. A kada pogledamo Vučićev semafor iz drugačijeg ugla vidimo da je ekonomski tigar od papira. U jednom od SNS predizbornih spotova Aleksandar Vučić pokazuje da pogledamo semafor na kojem je prikazan razvoj Srbije i kako smo poznati kao ekonomski tigar. Međutim, građani su napravili svoju verziju semafora upoređujući cene danas i njihov iznos od pre nekoliko godina unazad. Ova dva semafora se dobrano razlikuju, kao da je u pitanju druga država, a koji najviše priliči našem stanju u državi, procenite sami. Na kraju spota jedan od navijača kaže: "Ljudi, pa mi nemamo semafor." Da bi potom Vučić izgovorio: "Ne brinite, kad su rezultati dobri, semafori su najmanji problem. Ne moram da vam budem simpatičan, ne morate da me volite, samo pogledajte semafor, a možemo i bolje." izgovara Vučić, da bi se nakon toga pojavili rezultati u vidu broja izgrađenih puteva i zdravstvenih ustanova. Ipak, u drugoj verziji semafora vidi se neki drugačiji rezultati od onih koji su predstavljeni u SNS spotu, a to su cene iz 2012. godine u poređenju sa današnjim. Cene iznose. Brašno 2012. godine je bilo 32 dinara, danas je 75 dinara. Mleko 2012. je bilo 65 dinara, danas je 110 dinara. Ulje 2012. 120 dinara, a danas je 200 dinara. Kafa od 200 grama 2012. je koštala 140 dinara, dok danas košta 230 dinara. Najjeftinija pakla cigareta 2012. iznosila je 130 dinara, a danas je 290 dinara benzin 2012. godine je iznosio 134 dinara danas je 171 dinar dizel 2012. 139 dinara a danas 179 dinara takođe na semaforu se pojavljuje informacija da je Srbija prva u Evropi po rastu cena hrane prema istraživanju Eurostata. Imate Google, proverite sami koliko smo ekonomski tigar postali za 10 godina SNS vlasti, piše na Twitteru. Predsednik Resornog odbora za privredu i financije stranke Slobode i Pravde, Duša Nikezić, objavio na svom Twitter profilu tabelu cena pre 10 godina kao i danas. Pošto je Vučića semafor u kvaru, obratili smo se varu, napisao je Nikezići tako je kilogram junećeg mesa 2012. godine iznosio 495 dinara dok je danas 980 dinara prema tabeli koju je nikezić objavio dok je krompir bio 35 dinara po kilogramu a danas je 80 dinara cene proizvoda su i više nego duplo skuplje što su zabrinjavajući podaci a koji semafor će građani pogledati trebalo bi da odluče do izbora Srpska napredna stranka na vlast je došla 2012. godine kada je Tomislav Nikolić tesno pobedio Borisa Tadića na predsjedničkim izborima i ta vladevina SNS-a evo traje već 10 godina. Od te 2012. krenuo je i uspon Aleksandra Vučića koji je autokratskom vladavinom urušio institucije, pa umesto zakona vlada volja jednog čoveka. A sve to dovelo je do činjenice da imamo bezbroj nerešenih afera na koje je Republičko javno tužilaštvo, to jest Zagorka Dolovac, ćuti. A da se sve te afere ne bi zaboravile, evo kratkog podsjetnika po čemu će sve biti upamćena Srpska napredna stranka. Vežite se, polećemo. Krušik. Jovanjica, Sava Mala, Helikopter, Naplatna rampa Doljevac, Doktorati, Megatrend, Oliver Ivanović, Ruski špijun, PKB, RTB Bor, Jelena Marijanović, Beograd vodi, Glavna železnička stanica, Železnice Srbije, Trg Republike, Vesićeve kocke, Poplave 2014. Kosovo i Metohija, Lična karta, značke bija, stanovi u Bugarskoj, kafana na koponiku, laži o koroni, hapšenje novinara koji su govorili o lošem stanju u zrastu, jutka, lučani, paljenje kuće novinara, Mitrovićev sin, izborne krađe, mala matura, migranti, malverzacije sa novcem Evropske unije, prodaje dokumentata za glasove, gondola, metro, Jelka, rasturanje železnice Srbije, za 8 godina otpušteno preko 10.000 radnika, vulenovo služenje vojske 15 dana, Koferče, Valjevska gračanica, Krađa beba, sumnjive vakcine i njihova nabavka, legalno primanje mita od 462 evra, Aflatoksin 2013. Mini hidroelektrane, mitiku, miting u Krušiku 6. marta i predaje izborne liste, prvi slučaj virusa 1. marta. Program obavezne i preporučene vakcinacije stanovništva 6.5.2020. 2 miliona evra za SZO, 2 miliona evra Albani, milionski poslovi porodice Kisić sa javnim preduzećima. Ivana Bodrožić Paljenje kuće predsednika sindikata u Vojsci Srbije. Zapošljavanje isključivo članova SNS-a i navijača u svim državnim preduzećima i institucijama. Šreder, podrška. Tony Blair, savetnik. Kupovina glasova opranim novcem. Davanje novca Clintonu za kampanju. Davanje pozivnog broja Kosovu. Zloupotreba dece u političke svrhe zloupotreba funkcionera SNS-a za predizbornu kampanju. Vučić seda u avion i dostavlja respiratore i sami deli bolnicama. Suspendovanje skupštine, državni udar, zabrana kretanja, zabrana verskih obrada. Respiratori na crno, kampanja i podučavanje lekara medicini. Mitrovićevo lek za koronu zid na koridoru 10 i cenkanje sa drobnjakom par miliona gore dole oko letećeg zida na kojem je oprano preko 180 miliona evra. Izvor informacije je bivši ministar u vladi SNS-a Velimir Ilić. I dvora Grahova, lončar, stan od Spasojevića, vođe Zemunskog klana. Đukini huligani upadaju u zgrade i pale baklje u vreme policijskog časa, kontramera zbog izražavanja nezadovojstva građana lupanjem u šerpe. Hapšen Jovane Popović zbog pesme Bagra. Ucena zaposlenih da dolaze na mitinge. Novogodišnja rasveta u Beogradu. Izvešte i REM. Air Srbija. Briselski sporazum. Niški, Kragujevački i aerodrom Morava. Seča šuma komercijalna banka, agrobanka, sarlete na važnim i odgovornim funkcijama, poklanjanje zemlje arapima, pelene i korona u juri i sličnim uspešnim firmama sa svim pogodnostima samo stranim investitorima bez ugovorne obaveze da se zadrže u zemlji, iako naši porezki obveznici plaćaju i njihov profit i našu jeftinu radnu snagu. Najveće akcize na gorivo Izvršitelji i njihova rodbina i kumovi kao dobitnici otetog. Lečenje dece SMS-om, a milioni za Notre Dame, Clintona, Albaniju, Nikšić. Fantomske privatne agencije angažovane od strane državnih ustanova koje služi izvlačenju novca iz budžeta. GMO i kontrola kvaliteta, pomeranje granice za toksine u hrani, kako bismo mogli da uvozimo ono što drugi bacaju teški metali u gradskom vodovodu i drugi dokazano štetni materijali. Nezakonito uzete, otete penzije. Poklanjanje zemlje Arapima. Veljko Belivuk. EPS. Telekom Srbija. Gazivode. Nastavite nizu.